pogriješao sam prijatelj. To tako rješava problem. A ne i ja ovo ono. Pa kako da me ne boli? To se javno pokazuje se. Ti se na televiziji. Sad neko može da kaže vidio kako folira. Razumiješ da govorim? Što si nije svjetla toga ranije i što ti nije mislila o tome kada to radi. Imaš milion sad ljudi da ljudi kažu u kontra smjeru. Ili to potrebno? Nije. Šta te boli dupa? E to ti neša što ja pričam. Ne ti, nego vas, hiljadu, to neće da slušaju. I onda imate za to taj... Ali nikako ne mogu da shvatim tu potrebu ljudi. Ili neko da dođe ovde i da kaže, znam za tebe... A nikako ja ne mogu shvatim potrebu ljudi da se nekom stika gost, nekim... Pa dobro, ja se tu slažem, Mića, ali ona je klinka. Pa onda nek ispašta sada... u sebe, a ne da tu pravi od toga dramu. Ali da dođeš sad ti na TV i da kažeš znam za Miću, prebio komšiju, ili znam za ovo gde je ovo, za ovo gde je ono, koja je tvoja potreba da ti to pričaš? Još šta ti pitaš, nema. Kao potreba i ti su da skažeš, pa sva da pokažeš ovaj vakar. To je tako, ljudi su od uvijek takvi. Samo treba da paziš s kim imaš neke poslove, s kim ne. A vas da će biti traće, kompleksa, kontrapriče, načinom, to šta je to novo? Šta je, neću raditi što novo, A da, nije ni prvi, ni poslednji koji tako stvaru radi. Evo, prošle godine za Maju, Marinković pričao ovdje svašta. Maju Marković. Te slike neke s nekim to ovo, to ona se udala i rodila djete i udala se. Šta, eto. Znaš koliko boli kurac njenog muža za te snimke? Napiraš neku stvar. To je kad te neko voli, kad zna. A neko ko neće, on će uvijek naći problem. Vi birate sebi partnera, ne ja, nego vi. Vi birate sebi sreću u životu. Niko ne treba da budete bilo s kim ovdje, bilo s polja. Vi birate to. I onda izaberete sebi nevolju, misleći da će ta osoba koja svako radi loša, a vama nije da vam nešto uradi. Uradi će vama samo za vse kata. Kao što je stvar Luksinović pokazao, zaista kakav je. Čovjek pokaže na kraju kakav je. Pokazano da, bilo tu tema i tema, pa nikad ništa ozbiljno. Tako isto ti si. Nađeš nekoga... Ako je on takav, on je takav, ali vi mislite kao neće vas, kao vi ste Bogom dana, ne moće. Otkud sam ja znala da je on takav? Ok, platila si školi, šta treba da ti taneš, ne znači sada kukaš, plačeš, ja ti pričam kako se stvari smiruju. Da to ne interesuje, da to što se rada je bila si mlada, ok, platila si danak na iskustvu, doviđenja prijatno, kraj, tako što se ne radi. Završavaš priču. Ako i dalje guraš u propast priču, onda imat ćeš ti problem. On ne, nego ti. Sve ovo što ti Mića priča, isto ti i ja rekla. I to je tako. Ne interesuje te, dečko, prijatno doviđenja. Ako je radio, njemu nek ide na obraz, doviđenja prijatno. Tačno. Ne treba da ga vrijeđaš, ne treba da ga psuješ, ne treba da ga kuneš, ne treba da ga ismijavaš. On je tvoj dečko s kim ti bila 4 godine. Sad nisi bila, to je tvoj izbor bio. I da nisu ušla ovdje, ne bi znala kakav je. Je li tako? Eto. Eto, barem, ako je nešto dobro što su ušla ovdje, eto da se barem otkrila ko je kakav. Je li ti jasno, Malena? A sad dođe da se nasmiješ i da se raspološiš. Jer to ti nije potrebno. Danas je nedelja dan da uživa sine. I u redu, opusti se. Pička. Gdje god kročim nogom, isti problem. Život nije bajka. Život je čudo, ako ga ne znaš, vodit može od života da se pakao napravi. To da znate. Vi ste mladi, a samo da znate da možete od svog života pakao napraviti. Da sna nema na očima. Tako možete se uraditi u životu. Ja ti kažem, najbitnije je da mirno spavaš. Pa ste šta raditi? Pa ste s kim se družite, pa ste s kim ste u vezi, pa ste s kome šta pričate, pa ste s kim šta radite, sve pazite. Vrijeme modernih komunikacija, sve se dozna za 5 sekundi. Ne znam kako ljubav. A? Epa. Sad ću da dođem, Ana. Da bacim ovo, imam da operem ruke pa ću da dođem. Bacaj jogurt. Pa to je od Viktorije, ona kaže da će ga pije posle. A nije to sad
Ovo meni novo stanje. Ja ovo imam stalno, s vremena na vreme. I tu sam ja pogrešila, što ja ovako srčano to doživljavam. Da sam ja rekla, ma boli me dupe, ovo, ono, nego on sigurno vidi tako snimak neki kako ja plačem, kako mene boli, pričam sa ovim, sa onim o tom i onda on nastavlja. A šta ti ja govorim? Kako se hrani samo sve. Šta ti ja govorim? Ko na početku. A sad, 20 dana pred kraj, gotovo. Ja isplakala se 100 puta i kukala i vrištala ovde i lomila. Ali onda on kaže, vidi, lomila vrištala, jebala se s ovim. Kapiraš neke stvari? Skapira. Ma ne boli mene jer ja hoću da se pomirim s njim, nego me boli što... A me razumiješ što... Evo ja, ti ušte razumiješ neke sve što priča. Da bi mogla da bilo kome šta kažeš, moraš da budeš čista u svim segmentima, razumiješ? A prema njemu sam bila čista, nismo mi u vezi, pa da sam ja ušla ovdje, njega prevarila, on povređen muškarac radi to. Nema veze, on će tu da cijeni tvoju karakternu osobinu. Ne, Miću neće da ceni, zato što mi bili 4 godine zajedno, on je meni pravio za kakve se gluposti. Neće da cijeni, hoće da se fata, da gledaj. Ti, na tebe će... Samo da ti kažem, ja sam u našoj vezi bila čista i uvek sam bila dobra, nikad mu nizašta nisam vratila i šta sam dobila od toga? Šta ću da kaže, kao što ti kaže da si ti tek spoznala... Šta ste smorene, šta je bilo? Slike sad ću onda kaže, a vidi, tek sam sad spoznao kakva vozeva i jebe se ti još, kapraš neke stvari. Mićo, na šta je, on je mene tukao. A što je bilo sa njim? Zato što sam budala. Pa, šta sam? Na šta je on sve meni radio? I ja na to ništa nisam uradila. Ti sada, kad je on okačio slike, govoriš da on tebe tuži. Kako što ti radiš? Ne, nije. Ja sam to prijavila u policiji. Kada? Tada. I bila sa njim. To sve ima zapis. I bila sa njim. Da. Što ste sa njim kontakt? Zato što sam ga volela. Jedna je sine nekoga voljete, a druga je trpi neke stvari koje nisu trpi. Da, ali hoću da ti kažem, šta sam ja imala što sam ja u tom odnosu bila čista, što ja njemu nikad ništa nisam vraćala, niti bilo šta, evo ovo sam dobila. Ma sad je kasno, sve ti sebe opterećeš tim stvarima. Pa ne, nego ti meni kažeš da li ti si sad uradila, da, ali... A on će sad da se fada kaj, evo, vidiš kakve ono, skrepeš neke stvari. Dobro, nakon vašeg raskida ona to uradila. Pa nema već raskida, će jedna čekala, kad pijaš neke stvari. Ma boli me dupošnje. Da me voli nešto nakon idu tu priče. Pa ja njega ne volim. Pa ja ti kažem. Jer ja njega da volim, ja bih bila sa njim, ne bih ušla ovdje. Pa ja ti kažem. Onda će reći, ona je vakva nakva. Ili se ne opterećuju tim stvarima, zaboravi da to postoji, zaboravi da si bila u bilo kakvoj vezi sa takvim ljudima koji su radili to što i kada su radili, to kažeš ti i priča završa. Ako ulaziš u diskusije, rasprave, razno razna čuda šta, kako, kuda, gdje, s kim, s čim, praviš problem si na sebe. To ti kaže tvoj drug. Pa znam, pravo se, ali teško mi je to sprovesti u delu. Može si. Uvijek se može sve uraditi. Mora da nađeš, prvo ovako da ja kažem, mora da nađeš izbor prijatelja. Očito si imala loše prijatelje i lošu vezu. Mora da nađeš nekoga dečka koji će te cijeniti, poštiti da te voli. Ma ne treba mi dečko za... Dobro ti, sada ćeš i nate. Nije, nego što nemam, ja imam mnogo obaveza kad izađem, ne treba mi dečko. Izvini, molim te. Kako ti jedeš govno, majko moja? Mićo, ja kad izađem odavde, mene čeka kao prvo moj posao. Što sam da se hiram za bilo šta? Tu imam 100.000 obaveza. Pa što sam da se hiram za bilo šta? Pa se hiram se kako ću reagovati kad svojim očima vidim šta je sve radio. Šta te boli, kuda se imaš posao? Pa da se radi o komšinici mojim, bolo bi me kurac, ali pošto se radi o meni, ne boli me. Nego me boli duša. Boli te duša. Ja pokušam da ti...